Dobar dan i dobrodošli u ovaj jedan video koji snimam specijalno za polaznice majske grupe programa Dovoljno dobra mama, ali sam rešila da ga uradim ovde na Instagramu zato što je tema baš dobra i baš kompleksna i mislim da će mnogima koristiti da čuju ne samo o ovoj temi, nego o procesu donošenja odluka i šta sve utiče na jednu odluku. Znači sad ćemo kroz ovaj mehanizam malo da prođemo, pa je onda to što ćemo da vidimo ovde, bit će primenljivo i na razne neke druge odluke koje treba da donosimo u životu, u roditeljstvu, u majčinstvu, vezano za svoju decu, vezano za sebe. Znači, prvo i osnovno što hoću da kažem, ovde je, prvo da uobličim pitanje koje je bilo. Pitanje je bilo kada je okej da krene u vrtić dete od 18 meseci, u ovom slučaju, uz fusnotu, zato što nije moranje, u smislu konkretno da ova mama nema regularan radan odnos u smislu da mora da bude na poslu 9 do 5, jer da je takav slučaj, kao što mnogima jeste, onda te dileme ne bi ni bilo. Znači, vrlo često nama naše životne dileme se reše same od sebe kada prosto je takva porodična situacija, da mama mora da se vrati na posao kada dete puni 12 meseci i onda tu prosto ni ne gledamo ovakve videe i ne razmatramo tako nešto, nego radimo stvari po automatizmu i to je okej, to je normalno, samo što evo sada kad imamo ove neke specifične situacije kada treba da promislimo i da sami donesemo tu odluku, kada nam nije nametnuta, ispade da nam je još teže, sad malo se i šalim, ali zapravo se i ne šalim zato što svestan život i svestan način donošenja odluka i jeste teže u tom smislu što navraća odgovornost na nas i na naše unutrašnje procese, a da to nisu neke stvari koje su nametnute s polja, jer kada predajemo tu odgovornost za naše životne izbore spoljašnjim okolnostima, onda je nama zapravo na neki način lakše. Zato što ta uloga žrtve, da je tako nazovem, je zapravo nešto što olakšava život, jer evo nisam ja, nego je do okolnosti. I sad ovde nema veze s ovom temom, ali koristim priliku da ukažem da donošenje svesnih izbora nije lakši put. Znači, to jeste nešto za što se ja zalažem i što zagovaram, ali nekada nam je stvarno, to je ujedno i objašnjenje zašto toliko veliki broj ljudi bira da živi po automatizmu i da se prepušta okolnostima, a da ne donosi neke svesne odluke koje zahtevaju mnogo veći mentalni napor, mnogo veći emotivni napor i to neko promišljanje i preuzimanje odgovornosti za sopstvene odluke. S tim u vezi želim da istaknem da kod ovakve odluke, koja uopšte nije mala i zanemarljiva, kao i kod nekih drugih odluka vezano za našu decu, prvo na što treba da obratimo pažnju su naše emocije koje nam se podižu vezano za donošenje te odluke. U smislu, da li postoji neki strah? Strah od čega? Strah od donošenja pogrešne odluke. Jer ako samo malo zagrebemo ispod površine, mi ćemo da shvatimo i da uvidimo da jako često mi se i parališemo u odlučivanju zato što jako puno razmišljamo po 5 koraka unapred i onda nas to vadi iz sadašnjeg trenutka i onda se bavimo onim stvarima koje će se možda desiti ili se neće desiti za tih 5 koraka i brinemo se ako se dese šta će onda biti i kako će biti i onda nas to zapravo ometa i onemogućuje da donosimo odluku u sadašnjem trenutku. Znači, ja ne kažem da nije važno razmotriti i razmisliti kakve će implikacije određena odluka doneti, ali ako mi sada donosimo neku odluku vezano za naše dete koje je malo, a mislimo i imamo tu, nije da mi to mislimo, nego podsvesno imamo tu neku emociju straha kako će to uticati na njegovu budućnost,
onda nas to zapravo na neki način blokira da čujemo sebe, da čujemo možda neke argumente i da promislimo i donesemo odluku u sadašnjem trenutku, imajući u vidu sadašnje okolnosti i sadašnje kapacitete. Jer jako često ćemo rastrzani između tog šta će, ako ovu odluku donesem, da li će to onda da znači ovo, da li će to da znači ono, da li će to da znači ono, mi odosmo u budućnost, koja možda će biti, možda neće biti, i onemogućujemo sebi da odluku donosimo iz ovog sadašnjeg trenutka. Zato je u svesnom roditeljstvu, u svesnom životu uopšte, jako važno to stalno vraćanje na sadašnji trenutak. Znači, zašto sam ovoliko odužila sa uvodom? Zato što jedna od dilema je bila, zato što čuju se prosto razne priče, argumenti za, argumenti protiv, i onda je jedna od dilema bila da iskustva drugih mama pokazuju da se dete lakše adaptira ako krene mlađe u vrtić. I sad ja ne sporim, ja, da se odmah razumemo, nisam stručnjak u tom smislu, znači nisam pedagog, nisam neko ko je se puno edukovao o tom najranijem dečjem razvoju, ali ono malo što sam učila i čitala, i plus moje lično iskustvo sa moje 3 dece, potvrđuju da su se oni relativno lako adaptirali sa tih nekih, moji su krenuli sa 15 i 18 meseci. Ali to potpuno irelevantno i nebitno u ovoj situaciji. Nebitno je šta ja mislim, nebitno je kako su se moja deca adaptirala. Ono što ja ovde želim da ne izgubimo iz vida je da ne treba odluku da li on da krene sada donositi iz straha da ako ne krene sada će se sa 3 godine teže adaptirati. Ako me pratite. Znači, treba da pratimo svoj proces zbog čega nešto odlučujemo i da proverimo sami sa sobom da li nam se sviđa taj razlog zašto to odlučujemo. Znači, po meni, ali opet kažem, nije moje mišljenje ono što se broji. Ono što se broji je taj proces unutrašnji da se odluke ne donose iz straha. Znači, prvo da mi posedimo sa svojim strahom i da onda se ne donosimo odluku da ja sada, da bih sprečila da u budućnosti to ispadne greška. Molim te, isključi se sa live, da koncentrišem se. Ja se izvinjavam, muž mi se uključio na live, a ne mogu da se skoncentrišem. Mislila sam da ću moći. Da nastavim. Mislim, zahvaljujem se na podršci, ali totalno me dekoncentrisao kad sam ga videla. Da se ja vratim na temu. Znači, ne samo za ovu situaciju, nego za svaku situaciju kada uhvatimo sebe, da ja sam se sad zapetljala u nekoj odluci, a jedan od argumenata je nešto što je jako daleko u budućnosti, što može da bude i ne mora da bude. Znači, nije svako dete koje je krenulo sa 3 godine se teško adaptiralo. Znači, nije. I to, da li su svesni? Jesam, da, ne mogu. Prosto, mislim, znači mi, izvinjavam se sad na ovim prekidima, piše mi da se vidi da sam zaljubljena. Jesam, jako sam zaljubljena i zahvalna na podršci koju imam od strane svog supruga, ali prosto nekako kad sam u ovoj ulozi, kada hoću nešto da iznesem i da ispričam, onda mi je smiješno jer sa njim sam u nekoj drugoj ulozi i onda me je to onako totalno, te 2 uloge su mi se spojile u jednom trenutku i onda sam brzo proverila sa sobom šta mogu da učinim po tom pitanju i da reagujem u trenutku, da sebe ponovo namestim da mi bude lakše da mogu da nastavim. Tako da, eto, možda nije loše ni da podelim ovaj proces, da mi možemo iz trenutka u trenutak da proveravamo sa sobom kako se osjećamo i da se prilagođavamo toj situaciji. Uz sve ometajuće faktore,
Tako da nije to ništa sporno i nije nikakav smak sveta i da bi ja sada da imam strah da li je to nekome neprofesionalno, da li će neko da misli ovako onako, to bi mene jako omelo u tome šta ja želim ovde da ispričam i da prenesem, a to nekako vraćam sebi fokus na suštinu. Suština je ono što sam htela da ispričam. Znači, htela sam da ispričam, evo, ovaj prvi deo, da ne donosimo odluku zbog straha od budućnosti. Znači, super je čuti tuđa iskustva, znači ona su jako korisna, prosto da vidimo na šta sve možemo da obratimo pažnju, ali onda ta tuđa iskustva treba da se provlače kroz sopstvene filtere. Znači, da li je argument da se mlađa deca lakše adaptiraju dovoljan razlog? Po meni sam po sebi ne, zato što mi time već kao da smo i prihvatili kao aksijom, kao datost, da će se dete od 3 godine teško adaptirati, što apsolutno ne mora da znači. I na samu adaptaciju u vrtiću najviše doprinosi mamino i porodično stanje i koliko je to dete podržano u tom procesu adaptacije. I ako je mama dobro, ako je mama u miru sa svojom odlukom i sa te 3 godine dobro odradi i pripremu i prosto mnogo zavisi. Znači nije, ja se ovde zalažem da ni jedno, ni drugo, ni treće, ni peto ne prihvatamo kao to ti je tako. Mlađa deca se lakše adaptiraju, starija teže i to ti je tako. Nije, ne mora da znači. I ako je to kao jedan od faktora, samo navodim kao primer, možda bude i 5 nekih drugih, ali koji će se desiti ili se neće desiti u budućnosti, to bih ja onda možda malo stavila po strani kao argument prilikom donošenja odluke. Ne sad skroz potisnula, zanemarila, ali možda malo onako razdvojila. Druga stvar, što može u ovoj konkretnoj situaciji da bude i što čini mi se da i jeste bilo deo prepiske, je da druga članica grupe podijelila svoje iskustvo, koje je opet jako značajno i treba čuti tuđa iskustva i opet sam sa sobom doneti odluku, a to je nešto što je mene podstaklo da baš razmislim na tu temu i da želim ovde da istaknem da je isto tako prilikom donošenja odluke, ovo su bili sada primer iskustva drugih mama, isto tako su bitne informacije koje dobijamo od stručnjaka. Sad opet mnogi će debatovati ko je stručnjak, ko nije stručnjak, ali evo da kažemo u nekoj literaturi koja se uči na fakultetu psihologije, jeste neka preporuka da dete ostane kod kuće do 3. godine. Mislim, to je sada već toliko poznata informacija da mislim da više nije uopšte sada to predmet neke debate, da postoji zvanično ta preporuka da dete do 3 godine nema potrebu za tom socijalizacijom u vrtiću kao što razvojno ima dete od 3 godine. Ja tu, opet je nebitno šta ja mislim, da li se ja tu slažem ili ne slažem. Ja sam imala neku svoju logiku kad sam svoju decu odlučivala da li će ići ili neće ići u vrtić, ali ono što hoću da kažem, sve da to jeste aksijom, mada se ja ne slažem, mislim da zavisi da neka deca i pre 3. godine vole da se socijalizuju, neka ne vole ni posle 3. Mislim da je to mnogo više do temperamentne deteta nego do sad to kao aksiomatski uzrasta, naravno, ali da ne ulazim u to, opet rekoh, nisam za taj deo stručna. Ono što ja iz mog ugla, ovim čime se ja bavim, želim da istaknem i da je sve to najtačnija informacija na svetu. Sve da postoji, kao što ne postoji taj kao presek, kao do 3. rođendana ne, nikako, a od 3. rođendana da, obavezno, sad opet malo karikiram, izvinjavam se, ali sve i da to postoji kao tako ti je to, opet mnogo zavisi od maminog stanja, od maminih okolnosti, od toga kako je ta mama. Ako je ta mama anksiozna, preopterećena,
ima i bebu pride, nije u stanju da pruži to sve što te knjige pretpostavljaju da majka pruža detetu, pa mu je bolje sa majkom nego u vrtiću, onda mi imamo problem. Imamo problem mame kojoj nije dobro, koja ne može da pruži detetu to što sve te knjige pružaju, ali je pročitala, pretpostavljaju, izvinjavam se, ali je pročitala kako ne treba da ide dete u vrtić i onda da ne bi pogrešila, da bi ona uradila sve kako treba, ona ne daje dete u vrtić, njoj nije dobro, detetu nije dobro sa njom, a možda bi bolje bilo, opet kažem, evo navodim kao temu za razmišljanje, možda bi bolje bilo da je dete krenulo u vrtić, da ona ima tih koliko već sati u danu sama sa sobom, da posveti neko vreme sebi, svom mentalnom zdravlju, drugom detetu, nekom poslu koji ispunjava. Znači, sad opet, kažem, varijacija na temu je milion, uopšte ne planiram i ne želim da generalizujem, čak naprotiv, ovaj video je namenjen tome da se manje generalizuje i da se uzima svaka pojedinačna situacija u razmatranje. Znači, svaka mama i svako dete i svaka porodica su jedinstveni po svom karakteru i po životnim okolnostima i znači te takve generalizacije, ovo je ovako, ovo je onako, jednostavno ne piju vodu i mislim da prave više štete nego koristi ako pokušavamo da uzmemo savet odavde, savet odande, pa još ako su kontradiktorni, onda da pravimo one liste plus, minus, za, protiv i tako dalje. Mislim da je opet ono što će dati najbolji odgovor je naš unutrašnji osjećaj iznutra. I to niko ne može da kaže, to niko ne može da odredi umesto te mame koja se nalazi u toj situaciji i u ovakvim dilemama, osim ovih svih stvari koje sam navela, koje se uzimaju u obzir, čekaj samo da vidim da li za ovu konkretno bilo još nešto što sam htela da kažem. Znači, iskustva drugih mama, literatura, kontekst u kom se ta mama nalazi, njene okolnosti, da, za malo da zaboravim, a mnogo važna stvar, iskustvo koje je sama ta mama imala u svom iskustvu separacije od njene mame. Znači, sad mi se naravno tog vrtićkog uzrasta ne sećamo, ali nama, naša deca, na neki način budu i portal u neka proživljena iskustva koje smo mi sami imali. I mi se toga kognitivno ne sećamo, ali emotivno mi imamo neko iskustvo tog odvajanja. I mi imamo način na koji se mi odnosimo prema odvajanju i ako je to odvajanje tema na kojoj mi sami treba da radimo, onda je to nešto što ne treba da rešavamo preko svog deteta. Hvala puno, izvinjavam se, čitam komentar. Znači, ja se ovde ne zalažem ni za jedno ni za drugo, da se razumemo. Znači, ja ovde ne želim sada da izlazim kao, evo imam i ja mišljenje. Ali samo hoću da malo raširim perspektivu, da vidite šta sve utiče na stanje mame, na odluku da će da se nešto desi i koliko često mi zapravo neke svoje nerazrešene teme rešavamo preko deteta, a da toga nismo ni svesni. I ja sam spomenula u grupi i pričala sam to ranije na Instagramu, pre, pa koliko je sad već prošlo neko vrijeme, opet kažem, mi se ovog uzrasta kretanja u vrtić ne sećamo i našeg iskustva i tako dalje, možemo eventualno da rekonstruišemo priču iz onoga što su nam pričali, neka sećanja posledično i tako dalje, ali ono čega možemo da se setimo je polazak u školu, na primer. I ja sam, kada je moje prvo dete kretalo u školu, imala prilike da iskusim i da doživim i da vidim ovo o čemu pričam iz prve ruke.
a to je da je moje iskustvo polaska u školu meni bilo neprijatno i mogu reći na neki način traumatično. Ovo nije ništa se strašno, nije desilo nikakva sad kao velika trauma, ali meni je to bilo emotivno jako teško i jako sam teško prošla taj polazak u prvi razred. I kad je ona trebala da krene u prvi razred, ja sam bila toliko aktivirana, toliko su u meni bile uzburkane emocije koje nisu vezane za nju, nego koje su moje. I ja da toga nisam bila svesna, da su to moje emocije, da je to nešto na čemu ja radim, da je to moje iskustvo, da su to moje neke stvari i teme, ja da toga nisam bila svesna, ja bih osjećala veliku uznemirenost i veliki strah oko toga što ona polazi u školu i onda bih gledala kako da njoj pomognem, i onda bih iz te svoje uznemirenosti ja zapravo prenela na nju moju uznemirenost i onda bi i ona podsvesno mislila da ima nečega da se tu plaši i ja bih zapravo time rekreirala i prenela taj strah koji nije njen nego je moj. I ja sam danima i nedeljno na mojoj terapiji i danima sama sa sobom vodila računa, baš pazila na sebi i svoje osjećaje, da se stalno podsjećam koliko je važno da ja ostanem u svojoj traci. Da ona nije ja, da njeno iskustvo nije moje iskustvo, da to što je meni bilo ružno ne znači da će njoj biti ružno i tako je i bilo. Znači, potpuno drugačiji setting, drugačije vreme. Ljudi, ja sam krenula u školu 94. kao puno nas ovde milenijalki koje sada pokušavamo da vaspitavamo decu na neki novo, modern način, gubeći iz vida da je naše iskustvo odrastanja se desilo 90-ih, da mi imamo brdo nekih nerazrađenih stvari koje nosimo sami u sebi, koje ne treba da rešavamo našoj deci zato što ih oni nemaju, nego ih imamo mi i tu su negde ostale i to je nešto na čemu treba da radimo mi same sa sobom, a ne da rešavamo svoje probleme preko naše dece. Znači, eto, zato navodim, mislim, tema je bila kretanje u vrtić, ali pošto se toga ne sećamo i lako je to onako da se zamagli ta granica, evo ovde na ovom primjeru kretanja u školu je toliko jasna granica gde naše emocije i naši strahovi utiču na naše roditeljstvo, kako ćemo mi prema našem detetu da u nekoj situaciji koja je njegova, gde mi njemu treba da budemo taj oslonac i podrška, mi to ne uspemo da izvedemo zato što se u nama svašta nešto dešava ispod površine. I to je ono na čemu radimo kroz rad na sebi. Ja to radim sa ženama putem mojih ovih video lekcija gde objašnjavam ovako po pola sata, sad sam malo odužila, znači neke teme koje se naslanjaju jedna na drugo, koje skreću pažnju na sve što treba da imamo u vidu kada je roditeljstvo u pitanju, što rade na sebi, što prema našoj deci, i daje nam neki okvir da mi odgovore na ovakva pitanja počnemo da nalazimo u sebi. Znači, da ne tražimo mišljenje stručnjaka, komšinice, drugarice, čuti iskustvo je sjajno i ja to jako podržavam iz prostog razloga što smo mi po prirodi društvena bića i jesmo predviđeni da u tim zajednicama malo, pogotovo mi žene, da razmenimo, da čujemo, da podržimo jedna drugu i tako dalje, i to je sve jeste korisno, ali ako zaboravimo i zanemarimo sve ovo drugo što sam nabrojala u ovom videu, onda se opet vraćamo na onu automatiku sa početka, tako da, eto, znam da nisam dala odgovor, ali jesam otvorila brdo tema za razmišljanje i ono što u ovakvim situacijama pomaže je razgovor, gde ne moraš ti da znaš unapred na šta sve treba da obratiš pažnju, nego ja znam tačno šta treba da te pitam da bih videla čega tu sve ima, konkretno u tvojoj situaciji. I ova mama će to imati priliku da uredi na Zoom pozivu u 4. nedelji
ove grupe podrške. Znači sada je majska grupa u 2. nedelji, u 4. nedelji imamo Zoom, tako da već smo stavili ovo kao spisak tema o čemu ćemo razgovarati na Zoomu, tako da ako neko još želi da se pridruži ovoj grupi, to može uraditi do kraja ove nedelje. Za sve detalje imate onaj link u opisu profila ili samo mi pošaljite poruku grupa pa će automatizacija da vam pošalje taj isti link, ali to je ono na čemu radimo. Znači, kroz ovakve videe prolazimo sve teme za razmišljanje, razmišljamo, razmenjujemo se u grupi i onda imamo Zoom poziv gde možemo da razgovaramo i da dolazimo do sopstvenih odgovora, a ne da ja dajem odgovore. Eto, to je ukratko coaching, to je ukratko kako funkcioniše ova grupa podrške za dovoljno dobre mame i hvala puno svima koji ste bili uživo, hvala puno na komentarima, na podršci i nadam se da vam je bilo korisno. Ako i vi imate neka pitanja, tu sam. Vidimo se, čujemo se, ćao!